I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo snimati klip otvaranje boksova. Kao što vidite, imamo 11 malih bokseva i jedan veliki big box. 4500 trofeja. E pa ljudi, možemo početi sa otvaranjem. Ništa. Otvaranjem tiketa. 3 gem, može. A što ću malo sporiti. Ništa. A verovatno ništa nećemo dobiti, 10 bokseva, mislim ono. Epic nekog lika, nema šanse posle onako. Nema dileme da je dobiti nekog epic lika. Baš... Ne verujem u to. Da, nema ništa brawlera. Gemovi... Ovo put otvorim malim prstom. Ništa. Ništa od bravara. Ajmo. Ništa. Ljudi, ništa nismo dobili. Ama baš ništa. Imamo 9 gemova, barem to nije loše. Možemo da odigramo jedno ovo. Ali baš i ne znam. Ne znam ljudi, koga da dignem sad? Kaži, dobio sam novog brawlera, Penny. Nisam dobio jedno pojene za njega, nešto mi se dobio. Skupljam 800 pojensa za Shelly, da je upgradeam na power iznad 7. To znate. To je to. Aha. Ne znam da li da dignem nekog brawlera. Da li da dignem ovu rosu, pa da je problem, ili ćemo Rika. I zašto sad nećemo ništa raditi. Ostavit ćemo kako je. Dobro. Možemo da odigramo koju. Sam ne znam s kojim likom. Meni ode Shelly je nekako najbolja. Ajde da ćemo Penny. Ali, ne, nećemo Penny, ovdje ćemo Shelly, nešto. Idemo Shelly, ajmo Shelly, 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 Shelly. Evo je, ajmo Shellyka. Vidite ljudi kako je dobro Shelly. Shelly je baš ekstra za ovakve mape. Baš je brutalno. Nadirilo je dosta damage-a iz blizine i iz daljine. Baš dobro. Ne, ubio me je. Femuro. Evo već me crka. Au, brate, 40 sekunde nismo izašli. Ajde još jednom da probamo sa nekim. S kim da igram ovako? Ajde se Penny opet. Ajde, Penny. Oba, oba, oba. Op. Opa. Op, op, op. Op, op, op.
Na, pa ko peni koliko malo deme da diluš. Ja da čekam da pređem na neki level drugi. Ovako je baš... slabo. Baš je slabo ovako. Pre slabo. Mlaaa! Što sam rekao? Mlaaa! Ima dve. Okej. Okej. Ja ljudi je osmaro. Meni, brate mi. Ajde, tope. Šta, koga ti? Aj beže, tope, aj beže. Aj. Tako gađe mene, nemoj tope. Če? Mrtav sam. Šta je kolt sam? Sam je kolt osta. Možemo jedan show dan da odinemo solo. Ja ne znam kako je kod vas, ali meni je dosadna... previše. Ala, dok ja ne uništim čest, neko me već ubiti. Ja moram nekako proći. Ja, evo još jedan dek. Aj, malo se smaknu tamo. Vete mi, šta sam sve rekao. Koliko je. Peni baš je slaba. Ubio me... mrtav sam... Dobar vatr, ajde, nije toliko loš. Dobro smo da se pripravim. Aj, no, eto, da nemajka mi fali 9 trofeja da dođe do 300. Znači, ljudi, ja obožavam da igram ovo, da nemajka, baš je super nešto. Ekstra. Bata zina ne zna nika, vede da. Vrata sa... Op! Nisam jedan čestac. A borim se sa... ovim. Še gdje stao sam kratom i ostalo? Dobro. Okej. Dobro, dobro, dobro. Ruke. Ruke zoveš. Da, ruke zoveš. Bež, ruke. Šta smala? Mmm.
Leon me je ubio. Ne veš. Ajmo još jedno, pa završimo to. Dobro, dobro, dobro. Ne idi tamo, evo čestovi. Nisu čestovi za mene. To je penika obojica. Pa što me zeze toliko internet? A ljudi, ja ne znam da li vas je internet. Ali kod mene je internet raš. Baš voli da me zeze. I to kad snimam i kad igram igricu. A dobro, opet i snimam i igram igricu. Mislim da preteram baš. Ali okej. Okay. Hoće da se timu i na kraju me spa. Dobro, 3 trofeja smo dobili. E ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ja se nadam da sam svidio. Ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste, obavezno lupite taj like, share i najvažnije. A subscribe se na kanal, mislim ono, šta ćeš ako se ne subscribeš? Mislim ono, subscribe na kanal, like, share i to je to. Vidim se sljedeći klip. Pozdrav!